Dobar dan. Ništa, očekuje nas utakmica, kup utakmica u Lebanju protiv Radana, ekipe Radana. Naše ambicije su poznate, znači mi idemo utakmicu da dobijemo. Znamo da neće biti lako, sigurno. Jedna ekipa koja igra dobro, jako dobro kod kuće i sigurno će biti spektakl, jer dolazi ekipa Čukaričkog, osvajač kupa i ekipa koja svake godine igra izlazi u Evropu. Tako da očekujem jednu jako dobru utakmicu, očekujem da odigramo dobro, sigurno, i da obezbedimo prolazak u narednu rundu. Dobar dan prije svega. Pa kao što je šef rekao, očekujem prolazak u narednu fazu takmičenja. Znamo da, mislim, sad videlo se i na evropskom prvenstvu da nema više nijedne slabe ekipe, tako da ne može se nijedna ekipa podcenjati, mako je to rang takmičenja u pitanju. Daćemo sve od sebe da odigramo što bolje i da kažem da izađemo malo iz te rezultatske krize koju je nas malo zadesilo u prvenstvu. Da li postoji neka psihološka priprema ekipe zbog ovih rezultata u posljednje vreme? Pa nama psihološka priprema traje već nedelju dana. I očigledno je da su igrači da nemaju samopouzdanje, da imaju strah. Pokušavamo da rešimo to već, koliko već nedelju dana, bavimo se tim, tako da za nas je svaka utakmica ista, jednostavno samo pokušavamo da rešimo te neke probleme koje imamo, probleme samopouzdanja, da se ne plašimo grešaka, to je znači ono što je najbitnije u ovom trenutku. I sigurno da će to ja očekujem sa prvim pozitivnim rezultatom da će sigurno doći do smanjenja toga i da će igrači izaći iz te neke krize. Kajović je vraćao u ekipu? Da, što se tiče igračkog kadra, jedino je Živković van ekipe jer je na prošlu utakmicu dobio crveni karton, ostali su suspendovani. Imamo informaciju da je teren odličan. Da je jako, jako dobrom stanju, tako da imat ćemo sve uslove za dobru igru. Nemam više pitanja, hvala konferencija za vaše. Neće snimljamo Kovanča, ali ti isti. Od Kovanča,